stvar, ne znam, ne znam. Nije to samo problem u ovoj utakmici, ima tu dosta stvari na koje željo, ne znam šta se dešava, ima tu stvari koje neću da pričam i koje su danas bile vidljive, vidljive su 8 utakmica, 5 utakmica su uđe, tako da. Nemam, znamo da to uzgovor, izvinite, bolje. Ja sam, okej, hvala. Ako nemaš neke pitanje, hvala vam sve.